Ali kad hrišćanin postavlja to pitanje, on ga upućuje svom nebeskom ocu, koji obeća da će uvek biti uz njega, da će ga čuvati kao zenicu oka svojega. I da neće mu se ništa desiti, čak ni vlast sa njegove glave neće se otići, da on to ne zna. Ali mi ipak znamo da realnost je drugačija i da naše molbe i molitve nisu uvek uslišene. I uprkos obećanjima, kucajte i otvorit će vam se, ištite i daće vam se, mi ne dobijamo uvek ono što tražimo. I se slažete sa mnom? Nije retkost da se usredno molimo i postimo, ali onda naiđemo na zid. Bog jednostavno čuti, ne reaguje ili ne konstatuje nas. Sve što čujemo je tišina. I ovog jutra želeo bih da govorimo i razmišljamo o tom hrišćanskom paradoksu. Sa jedne strane nam se kaže da ako imamo dovoljno vere, možemo pomerati planine, možemo dizati mrtve, možemo činiti neviđena čuda. A sa druge strane dobija se utisak kada nam je Bog najpotrebniji i njega nema. I jedan od razloga zašto često dolaze do razočenja u našem hrišćanskom životu jeste da vrlo često mi ne razumemo kako Bog deluje u našim životima. I da bismo razumeli kako Bog deluje u našem životu, neophodno je da razumemo pojam vere. Šta je vera? Ne bih ja želao sad da idemo u definiciju vere. Ako se sećate, pre par meseci kad sam bio ovde, držao sam predavanje propovede o veri, ali želim samo ukratko da kažem da je vera mišić, kao mišić. On može da se razvija, da raste, a može da slabi, da zakržlja. Zavisi koliko je koristimo. Ako smatramo da imamo slabu veru, onda vas pozivam da ovog jutra razmatramo kako Bog gradi našu veru. Dakle, da razmišljamo o pitanju kako Bog gradi našu veru. I odmah da kažem da on to radi kroz šest faza, kroz koje svaki od nas kao hrišćanin prolazimo. I ako ne razumemo ove šest faze na kojima on gradi naš karakter i razvija našu veru, bit ćemo obeshrabreni, možda ćemo biti i ozlojeđeni na Boga, pitat ćemo se zašto se ovo dešava meni, ja to nisam zaslužio, gde su sva ta Božja obećanja. Možemo postati plašljivi u pogledu budućnost, možemo postati depresivni. Ali ako razumemo ovih šest faza kroz koje svako od nas prolazi, onda ćemo, kad nam se nešto desi, onda ćemo tačno prepoznati u kojoj smo fazi i onda ćemo reći da, Bog nas je stavio tu i tu, zbog razloga. Zbog razloga. I želeo bih sada da krenemo da analiziramo fazu po fazu. Ovo je jedna, samo da kažem, ovo je jedna od serija koju sam držao u mojoj američkoj crkvi. Svaka faza, za svaku fazu imao sam posebnu propoved. Dakle, imao sam šest propovedi, a ovo će biti jedna propoved, tako da sam je sabio šest propovedi u jednu. Da bi vam dao jedan pregled kako kao hrišćani mi putujemo kroz šest faza vere. Samo bih želeo da znam, na desno se ide, kada prva faza, vizija. Evo, znači, vi imate, dobili ste handouts, ako imate olovku pored sebe, možete slobodno upisati na liniji, prvoj liniji, da prva faza u koju svi ulazimo jeste vizija. Ili, na engleskom se to drugačije izražava, dakle, dream, san, vizija. Bog nam otkrija san ili viziju za naš život. Šta on želi da uradi od našeg života? Otkrije nam cilj. I kada Bog želi nešto da uradi u našem životu, on nam otkriva viziju, plan i onda nam kaže kako da to postignemo. I postoji mnogo primjera u Bibliji za ovo. Recimo, Bog je dao Noji zadatak da sagradi barku. To je bio njegova svrha života. Bog je dao
Avramu obećanje da će biti otac velike nacije. To je bila Avramova svrha života. Bog je Josifu otkrio plan da će biti vođa svog naroda i da će ga hraniti na jedan poseban način. Bog je dao Nemi viziju gradnji zida u Jerusalimu, oko Jerusalima. Bog je dao Davidu viziju šta želi od njegovog života, to je da obnovi i sagradi hram. Dakle, ništa se neće desiti u našem životu ako ne postoji jedna vizija u našem životu. Ako ne postoji plan, a taj plan niko drugi na ovoj našoj planeti neće uraditi za nas. To je jedinstven plan koji Bog želi da nam da. I zbog toga nas je postavio na ovu planetu, na ovu zemlju, da izvršimo taj plan, tu viziju. Međutim, postoji obično pitanje koje se postavlja, kako da znam da plan koji ja imam u svojoj glavi je upravo od Boga? Kako znam da to je došlo od njega, da nije možda nastao kao proizvod nečega što sam ja jeo i sanjao nakon toga? Da nije to lazanja možda ili pasulj? Kako mogu da budem siguran da je vizija sigurna od Boga? Ono što nalazimo u Bibliji jeste da Božja volja nikad neće se suprotstaviti samoj sebi. Drugim rečima, ako naš san nema nikakve veze sa Bogom i njegovim delom na ovoj zemlji, ako taj plan je usmeren samo na mene i ne stremi jednom duhovnom uzdizanju i na blagoslov drugima, to sigurno plan nije od Boga. To sigurno nije od Boga. I siguran sam da niko od nas neće dobiti viziju da ostavite porodice vaše, da se preselite u Hollywood, da postanete filmska zvezda. To nije Božji plan. Nije san od Boga. Božja volja nikad neće biti u suprotnosti sa onim što je zapisano u Bibliji. Ali on počinje sa snom. I to je prvi stepenik, prvi korak, prva faza gde Bog počinje sa nama. Druga faza je odluka. Mi počinjemo da radimo na našoj viziji, na našem snu. I ništa se neće desiti sa našim snom ili vizijom života ako ne krenemo u akciju. I to je trenutak kada se donose odluke. Mi prihvatamo Božji plan, Božju viziju za moj život i onda pravimo prvi korak. I zaista sretao sam mnoge koji imaju velike planove za svoj život, ali se ne usuđuju da naprave taj prvi korak, da krenu napred ka realizaciji svog sna. I Jakov kaže, koji se dvoumi nepostojan je u svim putevima svojim. Koji se dvoumi nepostojan je u svim putevima svojim. Drugim rečima, ako se stalno dvoumimo, nečkamo, hoćemo da krenemo, nećemo da krenemo, mi tapkamo u mestu i nigde ne idemo. Vidite, vera je glagol. Biblija uvek kad govori o veri, ona govori o glagolu. Ona je aktivna. Nešto se dešava sa verom. To je nešto što mi radimo. Donošenje odluke je aktivnost koja nadograđuje veru. I odluka da krenemo ka ispunjavanju našeg cilja podrazumeva puno žrtvovanja. Mi žrtvujemo i investiramo naše vreme, novac, reputaciju, energiju. Mi kažemo, Bože, ti si mi pokazao viziju za moj život, ja istupam verom i spreman sam da krenem napred. U mojoj glavi nema sumnje da ti želiš od mene da učiniš to i to. Nema sumnje da si me postavio na ovoj planeti zbog ovoga i ovoga. I ja krećem napred. Mi smo toliko sigurni, ubeđeni da nam je Bog otkrio viziju za život, da istupamo iz naše komfortne zone i spremni smo da ostavimo sve ono što nam daje sigurnost u ovom životu i onda zakoračujemo u nepoznato. Spremni smo za rizik. Vidite, Bog je rekao Avramu, napravit ću te ocem velike nacije.
Ali prvi problem koji je Avram imao je njegovo ime, jer ga je ime jako sramotilo. Avram znači veliki otac, a on, mi ga srećamo kao starca bez jednog deteta. I sad možete zamisliti kada on se upoznaje sa novim ljudima i kaže svoje ime i oni ga pitaju koliko imate dece kao veliki otac, a on kaže ništa. Nemam ni jednog deteta. Sramota. Drugi problem je da treba da napusti svoj dom i krene u nepoznato. Ali Avram je toliko bio siguran da će postati otac velike nacije da je napravio rizik i krenuo u nepoznato. U nepoznato. Onda mi nalazimo Mojsija koji je bio drugi čovek Egipta i znao je da će postati prvi čovek kada faraon umre. Imao je na dohvat ruke sve što je poželao. Sve što je želao on je mogao da ima. Ali on je to napustio jer je znao da Bog ima za njega nešto mnogo važnije i nešto mnogo bolje. I Nemija je također napustio posao koji mu je davao sigurnost i krenuo nesigurno, nepoznato, da bi sagradio zid oko Jerusalima. Bog nam otkrije viziju za naš život. Bog nam kaže šta on želi od nas da napravi na ovoj planeti, a onda mi donosimo odluku da to učinimo. Međutim, sledeća faza je odlaganje. Odlaganje. A to je činjenica koju nalazimo iznova u Bibliji. A to je da Božje obećanja se ne ispunjavaju odmah. Ne ispunjavaju odmah. Bog nigde nije obećao da će nam otkriti viziju i plan za naš život, a već sutra dan da ga ispuni. Nigde to se ne nalazi u Bibliji. I moramo da računamo na odlaganje, na čekanje. I onda u ovoj fazi mi postavljamo pitanje, Gospode, dokle? Koliko još dugo da čekam? Kad ćeš jednom već odgovoriti na moju molitvu? I zaista mi u Americi ne volimo da čekamo. Ne volimo da čekamo kod doktora, ne volimo da čekamo u saobraćaju, na aerodromu. Mi želimo da završavamo stvari po kratkom postupku. Ali ono što najviše mrzimo je sigurno da čekamo na Boga. Mi smo spremni za akciju, a Bog nije. Bogu se ne žuri, a mi smo spremni. I ponekad je to veoma iritirujuće, frustrirano. Mi smo spremni, a Bog nije spreman. Vidite, Božji metod je da on želi da radi prvo na nama i našem karakteru, pre nego što radi na našem životnom projektu i na našoj viziji. Noja je čekao 120 godina od vremena kada je počeo da gradi lađu do početka kiše. Avramu je rečeno da će postati otac velike nacije, a nije imao decu do 99. godine. Bog je rekao Mojsiju da će biti vođa koji će izvesti narod iz 400-godišnjeg carstva, ropstva, a onda ga ostavio da čeka u pustinji 40 godina. Josif je proveo godinu u zatvoru pre nego što su ga oslobodili, pre nego što je zaista ispunio svoju misiju. David je čekao godinama, čak je Isus čekao godinama, 30 godina je radio u stolarskoj radionici pre nego što je krenuo sa svojom misijom. Zašto čekamo? Zašto Bog odmah ne interveniše? Mi se pomolimo, a on odmah po kratkom postupku interveniše. Život je kratak. Zašto se nekako užurbano to ne radi? Čekanje nas uči da izgrađujemo našu veru. Čekanje nas uči da testiramo našu veru. Isto čekanje nas uči da Božji tajming i Božje vreme nije isto što i naše vreme. I jedna stvar koju treba da naučimo jeste da kada Bog kaže da odlaganje nikada ne poništava njegovu svrhu. Ako obećanje kasni, to ne znači da se neće ispuniti. I odlaganje nije poricanje i mnogi hrišćani ne razlikuju između ne i još ne. Tu postoji velika razlika. Mnogo puta nam Bog kaže čekaj, ne još.
A mi mislimo, Bog je rekao ne. I onda mu okrenemo leđa. I onda se osjećamo obeshrabreni, razočarani, smatramo da Bog nije ispunio svoje obećanje. Odlaganje obećanja nije poricanje obećanja. Odlaganje nikada ne poništava Božju svrhu u našem životu. I uobičajena reakcija u ovoj fazi je sumnja. Mi kažemo, a možda nije ono, to ono što je Bog želeo da mi radimo. Možda sam ja promašio viziju za moj život. Možda, ne, možda je Bog imao nešto drugo za mene. Možda nisam shvatio šta on želi u svom životu. Ali vidite, čekanje nije najgora stvar i mi ulazimo u četvrtu fazu. Poteškoće. Ne samo da čekamo na Boga da ispuni svoje obećanja, mi imamo poteškoće i probleme dok čekamo. I dve osnovne vrste problema su okolnosti gde se nalazimo, da li su to financijske, zdravstvene ili bilo koje druge, i kritike drugih. Možda kritike od onih od kojih smo najviše očekivali podršku. Mi sada dobijamo kritike i na to možemo uvek da računamo. I zamislite samo sa kojim poteškoćama se Mojsije suočavao. On je vodio Izraelice iz Egipta kroz pustinju do obećane zemlje. Imao je problem za problemom. Prvo nije bilo vode, a onda nije bilo hrane, a onda kad su dobili hranu i vodu, napali su ih zmije, izujedale, oni su počeli da umiru. Imali su jedan problem za drugim, ih je stizao. Radili su ono što je Bog želeo od njih, a imali su probleme. Josip je imao san da će postati vladar. Međutim, odlazi u ropstvo i lažno optužen za silovanje. Čamio je u zatvoru i niko nije znao za njega da je dole u zatvoru. Zamislite poteškoće sa kojima je Noe imao dok je bio sa životinjama u barci. Takođe, Biblija kaže, kad je Mojsije umro, Isus Navin je postao vođa. Mojsije je predvodio narod kroz pustinju, a Isus Navin ih je uveo u obećanu zemlju. Lakši deo, obećana zemlja. Ušli su u obećanu zemlju i očekivali med i mleko. Međutim, već sledeći stih kaže da su bili divovi u toj zemlji. Vidite, čak i u obećanoj zemlji postoje problemi. Postoje poteškoće. Zato što Bog prvo želi da radi na mom karakteru pre nego što počne da radi na mom projektu i životnoj viziji. I Peter nam kaže zašto Bog dozvoljava problem u našem životu i možete to naći taj stih u papiru, u handoutu koji ste dobili. To je Philip Translation koji sam ja preveo. Kaže, premda ste sad malo žalosni u različitim napastima, to je slučajnost da se događa da bi se vaša vera testirala, koja je mnogo vrednija od zlata. Cilj svih poteškoća, naših poteškoća je da pokaže koliko zaista mi verujemo u Boga. Kolika je velika naša vera. I onda u ovoj fazi poteškoće su toliko teške i nepodnošljive da prelaze sve naše granice. Iscrpili smo sve opcije, ali onda nas Bog uvodi u sledeću fazu. Čorsokak. Onda nas Bog uvozi u čorsokak. Situacija se pogoršava iz teške u nemoguću. Beznadežno, bez izlaza, nikakve mogućnosti, ne postoji svetla na kraju tunela. Sve je propalo. I ako se nalazimo u ovoj fazi, Bog kaže da smo mi u dobrom društvu. Jer apostol Pavle se našao u toj fazi kada je napisao reči u drugom Korinčanima, možete pratiti, kad kaže, jer vam nećemo, braću, zatajiti nevolju našu. Kad nam je bilo preteško i preko sile, tako da se nismo nadali ni živeti, nego sami u sebi rasudismo da nam valja pomreti. I onda evo ključne fraze. Da se već ne uzdasmo u sebe, nego u Boga koji podiže iz mrtve.
uzdasmo se u Boga koji podiže iz mrtve. I to je ključna fraza. Jer vidite, ako je Bog u stanju da podigne čoveka iz groba, da podigne čoveka iz mrtvih, onda je u stanju da vaskresne bilo šta što je mrtvo i vaskresne. On može da podigne mrtvi i ugasili brak. Može da vaskresne duhovno i emotivne mrtve ljude. Može da oživi propalu karijeru. Može da oživi zdravstveni problem i poboljša ga. Ako Bog ima moć da vaskresne ljude iz mrtvih, onda naš problem, bez obzira koliko je veliki, za Boga nije problem. I u Avramovoj situaciji Bog je rekao, želim da postaneš otac velike nacije. I onda je Bog čekao punih 99 godina dok nije reagovao. Biblija kaže da je išlo od težeg do nemogućeg. Avram je gledao u sebe i u svoje telo i rekao klimno glavom, to je nemoguće. Onda je pogledao u svoju ženu i onda je duplo rekao, to je nemoguće. To je nemoguće. Nema šanse. Mi da imamo bebu. Toliko su bili sigurni da Sara ne može da zatrudni, da su se smejali na samoj ideji. I braćo i sestre, Bog često omogućava da naši problemi postanu nemogući. Da dođemo u čor sokak. Vidite, učenici su sledili Isusa. Verovali su da je on obećani Mesija, da će ih osloboditi i od jevrejskog ropstva, uspostaviti carstvo na zemlji. I onda sledeće što znaju je da Isus visi na krstu. Mrtav. Čor sokak za učenike. I u ovoj fazi mi postavljamo pitanje, Gospode, pa šta se to dešava? Bože, da li sam zaista ja razumeo tvoju volju? Tvoj plan za moj život? Da li možda nisam pogrešio? Neki čak počnu i da sumnjaju Boga, njegovo postojanje. Bože, zašto se igraš sa mnom ako uopšte postojiš? Zašto se igraš sa mnom? I najbolji primjer za ovo je kada je Mojsije izveo Izraelice iz Egipta. Oni su robovali 400 godina. I konačno Faraon je nakon 10 zala rekao, idite, što pre, gubite se s mojih očiju, odlazite, presrećni, oslobođenje. I krenuli su. Ali dan kasnije Faraon se predomislio i krenuo za njima. Izraelci su shvatili da je on za njihovim petama i oni su počeli da beže. I onda u jednom trenutku udarili su Crveno more. Napred ne mogu, Crveno more, planina sa jedne strane, planina sa druge strane. Iza njih neprijatelj koji stiže da ih ubije. Gledano iz ljudske perspektive, čor sokak, gotovi su. Nema načina da se izvuku. I interesantno je da mesto gde su se našli, geografsko mesto, nazvali su Baal Zefon, što znači Božje skriveno blago. Božje skriveno blago. Drugim rečima, oni su se našli tamo gde je Bog želao da oni budu. Iako smo mi u čorsokaku, bilo koje vrste, mi se nalazimo tamo gde nas je Bog stavio da budemo. Jer Bog zna gde smo. Bog zna naše probleme. On zna svaku vlast na našoj glavi. On nas je doveo uz čor sokak iz nekog razloga. I koji je najbolji način da reagujemo kad se nalazimo u čor sokaku? Mnogi gunđaju, krive Boga. Evo šta Pavle kaže. Koji nas je od tolike smrti izbavio i izbavlja i u njega se uzasmo da će nas još i izbaviti. Ste primetili koje su ovde vremena izbavio, izbavlja i uzasmo se da će nas još i izbaviti. I to je zadnja faza, izbavljenje. Na kraju Bog dolazi i izbavlja. Obezbeđuje rešenje. U Mojsijevom slučaju, Bog je razdvojio, razdelio Crveno more.
U Avraamovom slučaju Sara postaje trudna. U Josipovom slučaju sasvim iznenada, bez ikakvog plana, on iz tamnice odlazi na vrh trona. U Isusovom slučaju on vaskrsava. I braćo i sestre, kao što je neko rekao, Bog voli da okrene naše patnje u vaskrsenje. Čorsokake u oslobođenje. Nemoguće situacije u moguće. I dozvolite da vas ovoga jutra upitam, kakva je vaša vera? Kakva je moja vera? Da li smo zadovoljni sa našim životom na našoj planeti? Da li smo pronašli svrhu? Biblija kaže, po vašoj veri će vam biti. Koliko verujemo, tako će i biti. Dozvolite da završim predavanje, da pređemo ponovo kroz iste faze, da postavimo nekoliko pitanja. Koju je viziju Bog dao tebi za tvoj život? Koja je svrha tvog života? Da li si pronašao razlog tvog postojanja? Zašto si na ovoj zemlji? Zašto se nalaziš? Jer ako nemamo taj san, ako nemamo viziju, mi ne živimo, mi samo postojimo. I to Bog nije planirao. Da samo egzistiramo i udišemo vazduh i jedemo. Mi imamo misiju i svako od nas treba da traži od Boga da mu otkrije koja je njegova misija na ovoj zemlji. Da li si počeo sa realizacijom tvoje životne vizije ili se još uvek premišljaš? Ili se još uvek nečkaš? Koje odluke trebaš da doneseš u tvom životu? Da kreneš napred? Ili možda da obnoviš tvoj zavet sa Bogom? Da postaneš aktivniji u crkvi? Svako od nas treba da donese odluku koja je vezana za našu misiju na ovoj zemlji. Šta je prouzrokovalo da se moja vizija odloži? Ako čekamo na Boga da reaguje, a On ne reaguje, imajmo na umu da se mi nalazimo u Božoj čekaonici. I nemojmo onda skretati s puta. Nemojmo kada se stvari po našem rasporedu raspadaju, da krenemo prečice, da pronalazimo rešenja, već čekajmo na Boga, jer će On reagovati. Sa kojim poteškoćama se suočavaš dok čekaš da se tvoji životni putevi ostvare? Koje su tvoje poteškoće koje prolaziš danas? Bog kaže, znam tačno kroz šta prolaziš. Vidim te, gledam, nemoj misliti da sam te zaboravio. Znam sve o tebi. Da li se nalaziš u čorsokaku? Da li si došao do poenta kad si udario u zid? Ako jesi, ti si onda upravo tamo gdje je Bog tebe stavio da budeš. Iz nekog razloga. Zbog toga, nastavi da veruješ, jer dolazi izbavljenje. Imajmo na umu da je Bog veran svojim obećanjima. Ali on obećanja se neće ispuniti preko noći. I kada odlučimo da sledimo Božju volju za naš život, imajmo na umu da Bog želi da radi prvo na nama i našem karakteru, a tek onda na našem projektu i na našoj viziji. I zbog toga očekujemo zastoje, odlaganja, probleme i čorsokake. I kad se nađemo u čorsokak, kada mislimo da iz ljudske perspektive sve je gotovo, ne postoji način da se izvučemo, znajmo da je izbavljenje na pomolu.